Poštovani građani Republike Srbije, ovo je redovna dnevno obraćanje naciji poslanika Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Ovo radimo od protivustavno uvedenog vanrednog stanja. Danas je 43. dan od protivustavno uvedenog vanrednog stanja, od kršenja Ustava, od suspendovanja Skupštine i praktično izvršenog državnog udara u kome je jedan čovek na sebe preuzeo nadležnosti Narodne skupštine. Za sve ovo vreme, poslanici Dosta je bilo ukazuju jasno da je prekršen Ustav, da je izvršen državni udar, da se nalazimo van ustavnog okvira. Svi mediji ćute o ovome, cela opozicija ćuti o ovome. Evo, ovo je naša ne znam koja po redu konferencija za medije iz hola Narodne skupštine. Pred ovu konferenciju imali smo celu bulumentu i medija, i kompletna opozicija koja je ćutala sve ovo vreme i slikali su se pred Skupštinom, imaju nešto da kažu. Mislimo da je sramotno ponašanje i medija i 242 poslanika koji nisu podržali inicijativu još pre meseci i po dana da se Srbija vrati u ustavni okvir. Po članu 106 stav 4 Ustava Republike Srbije, nakon proglašenja vanrednog i ratnog stanja, obaveza narodnih poslanika je da budu u Narodnoj skupštini, jer skupština se sastaje bez poziva. To je član 106 stav 4 Ustava Republike Srbije. Poslanici koji nisu bili u skupštini nakon proglašenja vanrednog stanja ne zaslužuju nikada više da budu u skupštini Republike Srbije. Hronološki ćemo malo propratiti šta se dešavalo od uvođenja vanrednog stanja do danas. Dosta je bilo je već 15. marta, znači isti dan, odnosno veče, kada je protivustavno proglašeno vanredno stanje, izbacio saopštenje i javno pozvao sve institucije da spreče predsednika Republike, predsednicu Narodne skupštine i predsednicu vlade da izvrše državni udar. Onda smo 17. marta, dva dana kasnije, kada je već bilo jasno da ističe i rok od 48 sati koji stoji u članu 200 Ustava Republike Srbije, da Skupština ili potvrdi ili odbaci odluku u vanrednom stanju, smo se obratili opoziciji koja je tada rekla, a danas smo čuli govore ponovo, da nije vreme za politiku. Poštovani političari, vreme za odbranu Ustava je uvek. Ustav je crvena linija, ako vam to nije crvena linija, onda ne znam šta je. Odbrana Ustava je zakonska obaveza, obaveza svih poslanika iz zakletve koju su položili i nije politika. Narod je moguće i bolje zaštititi od bilo kakvih mera koje se sprovode uz kršenje Ustava. To je bilo 18. odnosno 17. marta, dva dana kasnije. Tri dana kasnije, 18. marta, smo se obratili predsednici Narodne skupštine, to je ovaj dopis ovde, i tražili hitno zasedanje Skupštine, ne bili vratili Srbiju nazad u ustavni okvir. Svi lideri opozicije su odbili da učestvuju u ovome, poslanici su odbili da učestvuju u ovome. Javilo se, pored tri poslanika, Dosta je bilo još pet poslanika, tako da nas je bilo ukupno osam, i onda smo zajedno 23. marta podneli ponovo zahtev predsednici Narodne skupštine za održavanje sednice. Onda smo se obratili Ustavnom sudu. Prvo smo se obratili i Republičkom javnom tužiocu i predsedniku Ustavnog suda da preduzmu korake iz svoje nadležnosti. Bila je tišina. 20. marta, znači pet dana kasnije, smo se obratili Ustavnom sudu sa inicijativom da se protivustavno uvedeno vanredno stanje stavi van snage do potvrde Skupštine. Od tada Ustavni sud ćuti, od tada Republički javni tužilac ćuti. Imaju dopise poslanika koji su im jasno kazali u čemu se radi i gde je prekršen Ustav. Šta je suština ovog kršenja Ustava? Član 200, stav 5 Ustava Republike Srbije kaže da u slučaju da Skupština nije u mogućnosti da se sastane, a Narodna skupština je jedina koja može da proglasi vanredno ili ratno stanje, da ponovim, jedino Narodna skupština,
U slučaju da ne može da se sastane, a nemogućnost da se sastane Narodna skupština vam je kad je recimo bombardovanje, kad je razrušena, kad se puca po ulicama, kad je opšti haos pa ne mogu ljudi da se sastanu, onda može da se primeni ova odredba. Inače, Narodna skupština donosi tu odredbu. Ko je procenio da skupština ne može da se sastane? Pa nakon što smo 23. marta 8 poslanika ponovo uputilo dopis predsjednici Narodne skupštine, dobili smo ovaj njen odgovor. U tom svom odgovoru ona kaže da je tada na predlog ministra Vulina, odnosno na njegovu ocenu, da ne mogu ljudi da se sastaju, da više od 50 ljudi ne može da se sastane, da je to opasno. Ona odlučila da skupština ne može da se sastane, a onda su zajedno tu njenu odluku potvrdili i predsednik Republike i predsednica vlade. Znači, odluka vlade, odnosno jednog ministarstva, odnosno konkretno Vulina, je iskorišćena kao razlog, odnosno opravdanje, da skupština ne može da se sastane. Evo, za sutra je zakazana sednica skupštine, posle pritiska Nemačke, Berlina i Evropske unije, na snazi je i dalje zabrana okupljanja više od dvoje ljudi. Kako je moguće da je tada bila zabrana okupljanja vlasti od 50 ljudi, danas je od dvoje ljudi i danas može da se sastane, a pre mesec i po dana skupština nije mogla da se sastane? Dodatno ludilo je da otvorene su teretane, otvoreni su frizerski saloni, a ovde nama u skupštini sprovode drakonske mere i pokušavaju da prave predstavu u Narodnoj skupštini. Očigledno je da je Ustav prekršen. Očigledno je. Danas su poslanici Dosta je bilo podneli krivičnu prijavu protiv Republičkog javnog tužioca i protiv predsednice Upravnog Ustavnog suda za nevršenje svoje dužnosti. I time su praktično, to što nisu štitili Ustav i zakon i nisu koristili svoja ovlašćenja, su dozvolili da se u Srbiji izvrši državni udar. Što se tiče ove cele histerije i predstave koja se priprema za sutra, ideja predsednika Republike je da ponovo ponizi Narodnu skupštinu, da u njoj demonstrira praktično ono što je demonstrirao na sajmu, koji je potpuno nepotrebno, maltretiranje građana, koji su protivustavno tamo zdravi ljudi držani u pritvoru, pa da napravi takav cirkus u skupštini sa sve skafanderima, sa sve maskama, sa sve kompletnim ludilom, čak su i plastične ograde ugradili na sedišta narodnih poslanika i delit će i vizire za sve njih sutra. Ovo je potpuno nepotrebno iživljavanje nad poslanicima u Narodnoj skupštini. Dosta je bilo odmah posle uvođenja vanrednog stanja rekao da je vanredno stanje nepotrebno, da je potrebno uvesti vanrednu situaciju, imamo i zakon za to, da ovaj virus, kao i svaki virus, jeste opasan za stare i bolesne ljude, da za većinu građana, ogromnu većinu građana Republike Srbije, ovaj virus nije opasan. Istraživanja po svetu sada pokazuju da je broj zaraženih mnogo veći, da je za čak 99% ljudi ovaj virus nema nikakve simptome, za ogromnu većinu. I da je u stvari potrebno zaštititi stare i bolesne. Šta se desilo i u Evropi i u Srbiji? Kao da postoji neka komanda i dogovor među njima. Zatvoreni su zdravi ljudi u kućni pritvor, najgore u Srbiji. Jedino u Srbiji imamo ove ludačke mere preko vikenda kada su svi građani zatvoreni u kućni pritvor. Po svim metropolama Evrope možete lepo da vidite da ljudi šetaju, drže odstojanje, na suncu su, jačaju imuni sistem. Samo u Srbiji imamo ove ludačke mere. DB je tražio na samom početku se te mere ukinu i da se zaštite stari i bolesni i da im se omogući humana samoizolacija. To ne znači zabrana, nego da se država postara da našim sugrađanima, starijim sugrađanima, onih koji su u opasnosti, koji imaju oslabljen imunni sistem, da im da normalno vreme za posetu prodavnicama, kada ostali građani ne bi trebali iz solidarnosti da idu, a da oni mogu, da mogu normalno da izlaze iz svojih kuća,
A u porodicama gde nije moguće odvojiti generacije, ima dosta porodica gde generacije žive zajedno, da je država potrebno da uskoči i da omogući starijim sugrađanima da se izoluju, recimo, po mnogobrojnim hotelima i odmaralištima u Srbiji. Nijedna od ovih preporuka koje smo dali na samom početku krize nije prihvaćena. Šta je rezultat toga? U gerontološkom centru u Nišu je umrlo 37 ljudi. To vam je gotovo četvrtina svih umrlih u Srbiji od početka izbijanja ove krize. Skoro četvrtina u domu za stara lica. Istraživanja po celoj Evropi govori da pola preminulih su stvari ljudi u staračkim domovima. Izgleda da ni jedna država u Evropi nije preduzela mere da zaštiti stare i bolesne. Da ne dozvoli da virus uđe u bolnice, da ne dozvoli da virus uđe u staračke domove. Sve su radili, samo glavnu meru nisu sproveli. Da ponovim, 37 od 156 preminulih u Srbiji su preminuli u gerontološkom centru u Nišu. Mi još uvek ne znamo za ostale, sasvim je moguće da je velika većina građana u stvari preminula tako što su zaraženi u bolnicama ili u staračkim domovima. Znači, krizni štab nije uradio svoj posao. Zatvorio je zdrave ljude u kućni pritvor, a dozvolio je, time što nije obraćao pažnju i nije izrekao mere za njih, da virus uđe među stare i bolesne. Tako da su direktan krivac za ovo što se dešava. Znači, ne samo SNS-ovi direktori tih ustanova, koji su bili neodgovorni, nego i krizni štab, koji je o svemu govorio, samo ne o ključnoj meri. Ovaj virus nije toliko opasan, on je opasan za stare i bolesne, kao i svi drugi virusi prehlade i gripa. Gotovo svi ljudi koji umiru su stari ljudi, bolesni ljudi sa oslabljenim imunim sistemom. Prosek godina umrlih je oko 80. Ovo nam govori da je bilo potrebno zaštititi stare i bolesne. Šta je posledica suludih mera vlasti? Posledica je uništenje domaće privrede. Ne stranih velikih korporacija, ne banaka, oni će profitirati od ovoga. Uništenje domaće privrede, uništenje domaćih poljoprivrednika, uništenje preduzetnika, domaćih malih i srednjih preduzeća. Vi o kojima govorim, vi dobro znate ko se i šta se dešava u stvari, da imate problem da održite glavu iznad vode. Ništa ne radi. Pijace zatvorene. Katastrofalni potezi su povučeni. Dobili smo za sutrašnje zasedanje Skupštine i dnevni red u kome praktično se traži od Skupštine da potvrdi sve odluke protivustavnog tima, odnosno tima koji izvršio državni udar, za vreme od početka državnog udara do danas. I da se time vratimo u ustavni okvir. Jedna od skandaloznih stvari koju su radili je vlada je donela odluku o rebalansu budžeta i sada traži od Skupštine da potvrdi vladinu odluku o rebalansu budžeta. Draga gospodo, ovo ne može. Ne može vlada da donosi rebalans budžeta. Rebalans budžeta mora da donosi Narodna skupština. Ne može odluka vlade, mora zakon o izmenama i dopunama zakona o budžetu. Odluka koju su priložili praktično bez ikakvog obrazloženja samo sadrži rebalans budžeta. Šta nam kaže rebalans budžeta? Pa kaže nam po njihovim procenama da će deficit biti 3 milijarde evra. Očekuju i smanjenje prihoda, mada je mnogo manje nego što bi se moglo očekivati, zato što izgleda da planiraju ove godine pad od samo 1,8% ekonomije, odnosno bruto društvenog proizvoda. Tek ćemo videti kako će se ovo razvijati i očekujemo mnogo rebalansa dok ne dođemo do dna katastrofe koju je vlast napravila zarad svojih političkih potreba. A onda neko može da se pita, a zbog čega bi vlast uništavala domaću privredu,
maltretirala i iživljavala se nad građanima, držali ih u kućnom pritvoru, zašto bi to radili? Pa odgovor je jednostavan, kao i uvijek, i on je politički. Kada je vlasti trebalo da raspiše izbore i prikupi potpise, tada je virus bio smešan. Od 5. do 15. marta vlast je prikupila preko 140.000 potpisa. To vam je izgledalo ovako. Ovo su prostorije u kojima su se gurali ljudi da daju potpise. Kome su davali potpise? Pa celoj vlasti, SNS-u i celoj njenoj vernoj satelitskoj opoziciji. Znači, potpisi su bili za SNS, za SPS, za Šešelja, za Šapića, za POKS, za Čanka i Čomićku i za Zavetnike. Za njih su prikupili potpise. Za DSS još nisu stigli, pa evo vidimo da se predsednik DSS-a preporučuje predsedniku SNS-a time da kaže kako sve mere koje su donete su u stvari dobre mere i on bi ih doneo. Poštovani građani, ovom je siguran znak da tu postoji dogovor. Znači, ovako su sakupljani potpisi, 140.000 ljudi, tada je virus bio smešan. Imate mitinge SNS-a na kojima govori predsednik SNS-a gde se guraju jedan do drugog ljudi da ga slušaju. Tada je virus bio smešan. A onda, preko noći smo ušli u vanredno stanje, kada je virus prestao da bude smešan i postao gori od kuge. Zašto je to urađeno? Pa, dragi građani, ponovo politički. Predsedniku SNS-a je trebalo da odgodi izbore. A da bi odgodio izbore, jedino što mu je preostalo je da proglasi vanredno stanje, protivustavno, i da se predstavi kao spasilac iz Feketića i tako maltretira celu naciju i razvija stokholmski sindrom. Stokholmski sindrom, za one koji ne znaju, je sindrom koji se javlja kod talaca, koji se identifikuju sa svojim dželatima i misle da im na kraju dželati u stvari žele dobro i da ih čuvaju. To je ono što je predsednik SNS-a u stvari razvija u Srbiji. Pa kako sada, ovo privodimo nekako kraju, predsedniku SNS-a trebaju ponovo izbori u što kraćem roku. Zašto mu trebaju izbori u što kraćem roku? Pa očekuje se veliki pad privrede, očekuje se veliki broj zatvaranja firmi, očekuje se veliko nezadovoljstvo i očekuje se veliki priliv dijaspore nazad u Srbiju, jer gube poslove koje su imali u Evropskoj uniji i drugim zemljama. E sad, predsedniku SNS-a trebaju izbori što pre, pa ćemo posmatrati nastavak ove farse. Što se sutrašnjeg zasedanja tiče, imamo jednu protivustavnu zakon koji bi da aminuje sve odluke vlasti, posebno odluku o rebalansu budžeta, to je posebno skandalozno i za to ćemo podnositi posebne prijave. Gospodo, to tako ne može. Imaju i nameru da naprave cirkus od Narodne skupštine, da je ponize sutra, da obuku sve u skafandere, ne bili glumili opasnost. Dragi moji, takve opasnosti nema. Opasnost vam je u gerontološkom centru u Nišu, opasnost vam je u Zaječaru, opasnost vam je gde su stari i bolesni ljudi. Poslanici DJB neće dozvoliti da se pravi cirkus od Narodne skupštine sutra. Imamo i dalje protivustavno uvedeno vanredno stanje koje bi trebalo podhitno ukinuti. Imamo i najavu za 1. maj da će ponovo nastaviti sa zatvaranjem države. Mi se od početka borimo protiv toga. Evo vidimo sada i da nam se ova opozicija koja je ćutala gromoglasno o kršenju Ustava, ćuti i danas, hoće da sprovede nekakve akcije. DJB sa njima više nema šta da radi. Naš razgovor sa njima je završio. Građani Srbije treba dobro da promisle o tome šta su radili za vreme ovog vanrednog stanja, čime su se bavili i šta sad pokušavaju da urade. Poslanici koji nisu bili u Skupštini da odbrane Ustav, koji nisu ispunili svoju ustavnu obavezu i svoju zakletvu, ne zaslužuju nikada više da budu narodni poslanici. Da ponovim još jednom, poslanici DJB su danas podneli krivičnu prijavu protiv predsednice Ustavnog suda i protiv Republičkog javnog tužioca
za kršenje, odnosno neizvršenje svoje dužnosti, zloupotrebu službenog položaja, jer nisu zaštitili Ustav Republike Srbije, a to im je ustavna obaveza. Ako ima neki pitanje, izvolite. Samo iz kog ste medija? Srbin Info. Što se tiče same Skupštine, razlog zašto smo bojkotovali Skupštinu, i ponovo bi je bojkotovali, je zato što su prekršene sve procedure, što se ne poštuje ni jedno jedino pravilo, i to je legitiman način političke borbe da se izborimo za poštovanje dostojanstva Narodne Skupštine. Međutim, onog trenutka kada je prekršen Ustav, kada je protivustavno uvedeno vanredno stanje, onda imamo ustavnu obavezu da budemo u Skupštini. Tu više političke borbe tog tipa nema. Radi se o državi i građanima. Tako da su licemerne te izjave predsednika SNS-a. Ono, njegova sreća pod navodnicima je da ima punu kontrolu svih medija, pa nikog nema tamo da mu u lice saspe ono što bi trebalo da mu se saspe u lice. Sram ga bilo za sve ovo što je radio građanima Srbije. Što se tiče pada, mi očekujemo da će pad biti mnogo veći. I MMF predviđa 3%, međutim, mislimo da će biti mnogo više od toga. Očekuje nas jako, jako teško vreme i najgori deo će biti uništenje domaće privrede. Kompletne domaće privrede. A izgleda da se to slaže sa strategijom i bivše i sadašnje vlasti, koje jedna i druga pod parolom EU nema alternativu, u stvari sprovode politiku kolonizatora, to je Nemačka u našem slučaju, odnosno Berlin, i pretvaranje Srbije u koloniju jeftine radne snage. U tom kontekstu ono što njih interesuje su velike strane korporacije, ono što njih interesuje su ta subvencionisanja preduzeća i plan Vučića zajedno sa Nemačkom da u narednih 20 godina naseli u Srbiji preko milion migranata, da Srbiju napusti oko milion naših građana, to je već 50.000 godišnje otprilike, i da imamo još negativan prirodni priraštaj, tako da ćemo po tom osnovu izgubiti milion ljudi. To je nestajanje Srbije i to je politika koju sprovodi ova vlast. Tako da očekujemo da će mere biti mnogo gore. Razlog zašto žuri na izbore i sad bi da nekako minimizuje sve ovo je upravo ovaj. Što se tiče sutrašnje sednice, da, mi imamo predloge i sutra ćemo se oglasiti povodom ovoga i reći građanima Srbije ono što nigde nisu mogli da čuju do sada, pošto su svi ovi takozvani mainstream mediji u stvari potpuno zatvoreni, sasvim je sve jedno. Da li se radi o Pinku, RTS-u, Informeru ili N1 i Danas sa druge strane, Srbija, nažalost, nema medije. Srbija ima samo propagandne kanale i ti propagandni kanali, njihov zadatak nije da informišu građane Srbije, Republike Srbije, nego da ih dezinformišu u skladu sa onim šta su interesi vlasnika. Još pitanja? Hvala.